Ja ne znam što se desilo sa mnom da igram ove igrice. Bila je Octopi, sad idemo na Nesti Gold. Kliknik. Imam 38%. Znači, imam časove na nekontom. Bolno mi ga. To, ona neka ga roka. A, ona jedu ovaj John. Uvedi ga i ti čoveče. Ne u to, ne u to. Šalio sam se, fuck, otkinuo se kanap, jebi ga. Znači, skontao sam kako se igra igrica. Nasty Goat, kako je cool nekako. I cinematic, ja ne znam što se desilo s ovim kanalom. Ne znam što se desilo s ovim kanalom. Nema veze. Ima money. Nema money. Idemo da igramo. Imaće valjda za čas. Vidim, pošao. Imaće još taj čas. Tamo, tamo. Ova. Ova. U kakvoj kuli igrice, bre, sunce mu. Jedite to. Šta se bude desilo sa ovim kanalom? Izvinite, puklo. Kako puklo? Jebi ga, odmah pukne. Fuck. Hoću da igram. Hoću da igram, bre. Sad znam kako ćemo. Jel mogu da znam oba dve strane da ga? To. Vidi. Sad idete. I itujte sve. Živo, na šta da radite, pojedete onog malog črnozemoljca. Črnozemoljca, samo ne znam. Debil. Debil igra neku popularnu igricu. A vidi ovaj čika što je iza nas. Šta je ovo, hobotnica? Ćuti. Ode u kanjon! Kako je propala, what the fuck, ja sam bolestan. Otvori ga, da sam dobio. Je li ovo dobro? Ne znam da li je dobro. Male kozice. What the fuck bre, šta se dešava s ovim kanalom? Ne treba ovo, ja ću da igram. A ću da igram igricu. O, to. To. I to. Ne znam šta sam uradio. Ču da imam dobro. Imaću za to. Za matematiku neću. Ajde, samo nemoj da upadneš posle u kanjon. Ko malo pre. Evo ih. Evo ih, brad. Imamo kanjon morač. Ali kako je upala, ja ću da se ubijem. My god, Peđa, ti si najgori farmer na svetu. Badni. Nema veze što je vidio onaj haker čovjek. Nema veze što je pala. My god, zašto? Ponovo, šta se desilo sa ovim kanalom? Hoću sve to. Daj mi sve. Čekaj, sve tamo znam kako ćemo. Kako je cool igrice, ja ne mogu. Oh my god, ja sam se uživao, legit. Ja sam zaboravio da snimam. Evo i. Evo i džubrat. Ovaj se drogira. Ove ovce nisu normalne. Krave koze, šta su? Oh my god. Napravi neku razliku, da li su krave, da li su koze. Oh my god. Tek sad mi ima da me zbune. Čekaj.
Učutao sam se. Pazi. Fuck. Hold. Hold on. The ships. Pazite, u rupu ćete ludaci. Ujebem ti. Ja sam se zbunio, vidi kako ubrzo ide sunce limu. Pazi, polako. Oh. Preko mosta niste pali. Sa mnom možete da padete slobodno. Ajde, čika, gospodine, idete. Oh, fuck. Zgonaj. E da bude farmer upao. Oh. Oh, oh, medved. Ujebote medved. Pade jadoc. Kozac. Pade koza. Fuck. Da, tako ću, tako ću. Na to, a na srpski ću s ovaj. Može. Biće 10 minuta videa. Pa ću da objavim u 11, ako nemam jedan čas. Malo ću video da kasni, by the way, zbog časova. Zato što smo sada online. Udari ga, ludak. Nemoj da ga udaraš. Ajde, ćemo zajedno da... Izvinite. Op, op. Ohoho, ohoho. Aha. Šta je ovo? Kako se on mali mormoli webote? Webote. O, ali su se zavezali, ha. Ali bih ne da su ostali živi. Kod mene je bitno, barem da si ostao živ. Čekaj, stani, imamo, dobili smo nešto. Sad smo dobili dildo. Nemam pare. Oh my god, kako je ovo Gucci jarac. Gucci jarac. Ali nemam mani za njega. Ovo je super jarac. Imam samo ovog ludaka jarca. Gledam, kupim kapice. Hoću kapicu da imaju. Hoću da imaju kapicu neku. Jason, yes. Ajde mi da igram. Igrat ću samo i da ćutimo. I da ne ispripitujem. I da ne ispripitujemo moju logiku. Da, nemam pojma. Goofy. Baš njega briga. Aha. Jedite to, magad kako jedu ovo, sunce li imu. Mogu bi da dobijem neki sponsor od Game Sharks. Šalim se. Naravno, ali mogao bi, ljudi, javite se. Kako pade? Šta se desilo? Vidit ću u videu, nisam gledao. Ajmo još malo da igramo, meni se jako sviđa igrice, ja ne znam, igrajte i vi. Samo ukucajte, valjda Crazy Goat, kako se zove, nešto što vole da jedu, I don't know. I napisat ću u naslovu, vidit ću posle. I onda fino instalirajte i igrajte s vašom mamom, tatom, babom, dedom, stricom, strinom, ujnom i tako. Stanite malo. Neka ste pukli. 36% baterije. Smirite se ljudi, opušteno, ja sam pro u ovoj igreci. Kako su cool koze, ja. Ja imam cool koze, oh my god. Ajde idemo sad i potružat ćemo se da ih ne otkrinje. Nisam ni skonto što se dešava u ovoj igreci. Ajde polako, idete polako. Jedi ovaj, jedi ovo. Jedi televizor, sve jedi. Mogli se da ga ugušite bre s tim. Oh my god, ljudi. Ja sam najbolji ovaj farmer na svijetu. Javite se ako hoćete da ja budem farmer. I to neće biti dobro. Neće da bude dobro. Šalim se, bit će sve u sun. Biće si u sun, bit će super. A kako su ovo mali vukodlaci? Padni. Jes, polako, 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 polako. Oh my god, kako se mi sad pravila preko mosta. Oh my god. Oh my god, znam je da je bubno jedan. Sad ću da ga bubnem. A šta je ovo? A, udari ga, zaveza ga, jebi ga. My god, meni se igrica sviđa i vi možete da je... dobio sam nešto.
Dobio sam meni. Ajmo još da odigramo na jednoj mapi drugoj. Malo jednu rundicu i onda ćemo da završimo video. Nemam. Fuck. Ništa ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, slobodno stavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu Peđa Player. I mi se vidimo, naravno, ako hoćete da igram još ovih igrica ludih i da nastavimo s ovim kozama, obavezno mi recite, obavezno je, kako sam profesionalan. I kao i uvek, I'm out.